Slađo, je li teško da budeš Đanijeva supruga? Jeste. Zašto? Pa svi kažu, blago njoj, ona je Đanijeva žena. Đanije je divan čovjek, divan suprug, divan otac, veliki domaćin, ali je i veseo, zahtevan. Ne sad da ja njega nešto hvalim, mislim, to je prosto tako. Stvarno je u jeku popularnosti i vole ga od do. Nekom to prija, nekom ne prija. Ta slikanja, te pozive, Instagrami, da ne pričam sad. Onda spajanje sa ženama, kao kako to? Pa kažem, Bože moj, pa bolje ga spajaju sa ženama nego sa muškarcima. Teško je, kako nije teško, nikad nije kući, sama sam. Uglavnom, eto, imali smo, nažalost, privilegiju da budemo prvi put, sad će u 17. maja, 27 godina braka. Prvi put smo bili za 27 godina braka zajedno, tako dugo, nažalost, kad je bila korona. Kažem, jo, Bože, šta ću raditi? Ja si, mislim, nisam navikla. Prelepo nam je bilo, divno, on je stvarno harizmatičan. Dižemo jedan drugog, baš. Da, vidite, nekako ste se našli. Baš smo se našli. Nekako ste se našli. Da. Dobro. Ajmo da krenemo negde od početka. Rođena si 21. augusta 67. u Beloj Palanci. Tako je. Jel ideš u Belu Palanku? Naravno, svaki godin idem u augustu. Ranije sam išla i češće. Kad su mi umrli roditelji, vuče me naravno. Tamo mi je sestra po majici, brat dođe povremeno. Imam tu neku dalju familiju, volim da odem, ali velika je praznina. Voli i deca moja da odu. Odem, obavezno odem svake godine. Tamo imaš kuću? Da, tamo imam kuću. Da, i nekako te vuče, što je negde normalno i logično. Pa to je i normalno. Jel' tako? Tako je. Da. Rođena si 21. augusta, a tvoja majka 28. Da. Šta je to? To je slučajnost? Pa ne znam. Moja mama je rođena baš na velikom prazniku. Da. Jesi imala podršku svojih roditelja u mladosti? Pa, nažalost, otac mi je jako mlad umro. A mama kao mama, naravno, uvek sam imala kritike. Nemoj ovako, nemoj onako. Zašto si oprala kosu, izašla s mokrom kosom? Pitaće te starost, gde ti je bila mladost? Znate kako, ranije to tako bilo. Kako mogu stare žene uče svoju decu nego da vode računa, da paze šta rade, da ne obrukaju familiju, što ja svoju decu učim danas, bez obzira što je 21. vek, zna, nešto je tu ostalo u meni. To malo starinsko. Jesi pričala sa svojom majkom o svojim momcima, o greškama nekim koje si pravila kao mlada devojka? Je znala tvoja majka? Da budem skromno iskrena, ali najiskrenije. Glupo je reći da nisam imala greške. Naravno, svi mi imamo neke greške, ali nisam imala tako neku grešku da bih se kajala. Uvek iz neke greške se nauči nešto dobro. Tako da ja nisam u stvari bila ni problematično dete. Bila sam više onako, imam rođenog brata jednog jedinog, Dragana. On je bio drugačiji, on je bio totalno onako povučen, a ja sam onako, kaže moja mama, jaoj sine, pa bolje da je on bio žensko, a ti muško, kažem, pa šta da radim ja. Sad, tako je kako je. Tako je kako je. Da. Čime se bavi tvoj brat? Pa ne radi sad. Radio je nešto svoje privatno. Zaslužio je malo da odmori. Jasno. A pre koliko ti je majka preminula? Mama 2011. A otac 92. Je li nešto ostalo što nisi rekla svojim roditeljima da si trebala? Pa, jeste. Šta? Pa, Ja sam žena koja zna mnogo da da i mnogo da voli. Ali nikad to nisam znala da pokažem. Nekako sam to sve u sebi. Žao mi je što nisam češće odlazila kod njih. Žao mi je što ne znam. Maramice. Evo, zamolit ću režiju za maramice. Da. A reci mi, tvoj brat živi u Palanci sada?
On živi u Sofiji, ali redovno dolazi tamo i bude u kući sa sestrom. Imam sestru po majci. Mislim, inače sam teška na suzama. U zadnje vreme me tako tuku emocije da je to strašno, pogotovo na pomen roditelja. Jasno. Evo, ja ću ti dodam. Izvoli. Divan si, hvala najljepše. Slađo, nekako prosto kažu da su roditelji, koliko god imaju godina... Nikad nisu stari. Nikad nisu stari. Tako je. I to je negde istina. Izvinjavam svima. Nikakav problem. Potpuno razumem. Dobro, ćemo dalje da idemo. Može, može. Ajmo dalje. Kaže ovako, sa koliko godina si se udala? 26, zvanično. 26 zvanično? Tačno. A nezvanično? Pa nezvanično dobila sam prvog sina u 23. 23 godine. Da li je to rano za brak i za porodicu? Pa ne... Sa tvoje tačke gledišta? Sa moje tačke gledišta neka zlatna sredina. Možda i jeste malo rano, nezreli smo, a možda i nije. Mislim, ja sam srećna. E, to je najbitnije. I to se vidi po tebi. I ne kajem se. Jel se ne kaješ? Imam divnog sina, predivnog. A zbog čega se kaješ u životu ovako u globalu? Pa rekla sam vam. Jedino je stvar ta, inače stvarno. Nemam nešto zbog čega bi kažem ja, nisam možda trebala ili trebala sam. Možda nisam bila nešto presrećna, kako bih rekla, u detinjstvu. Jesam u stvari, ja sam imala divno detinjstvo. Ne kao ova deca sada. Mi smo imali nekako zdravije detinjstvo, normalnije, nije bilo telefona, nije bilo tih igračaka u izobilju, nije bilo dostupno sve što si poželeo. Imali smo nešto određeno, znalo se šta, kako, koliko se može. I bila si srećna? Presrećna. Porodica je bila srećna u tome? Presrećni. Jasno. Slađo, reci mi, 23 godine, nezvaničan brak. Tako je. Tako da kažeš. Naravno. U stvari ti iz vanbračne zajednice imaš sina Nikolu. Tako je. Mnogo se pisalo u novinama, pričalo, pisalo, govorilo. I istine, i laži, i saznanja, i priznanja. Jel te guši sve to? Pa ne guši me, guši me neistine. Me jako pogađaju. Ja nikada nisam htjela da dovodim u situaciju moje dete. Svi moji bliski prijatelji znaju. Da ne pričamo moje deci, od kako su saznala za sebe, znaju za brata. Prosto to je dečko koji ne voli da se eksponira, ne voli televiziju. Nije u tom svetu, u stvari, on i ne živi ovde, tako da to sve njega... On je u Americi. Tako je. I on sada ima, koliko sam ja dobio informaciju, 29 godina. 30 godina ima, imam divnu unuku Milu. Pozdrav i za Milu i za Nikolu. I eto, imam... Nije da ne zvučim neskromno, ali stvarno imam, nešto su moja deca. Stvarno su mi deca predivna. Nikada me nisu u životu uvredila, nikada mi reči nisu povratila. Snaje su mi dobre, unuci su mi zdravi, hvala dragom Bogu. Evo još jedna unuka na putu. Mislim, uvek ima tu nekih trzavica, ne mogu ja sada, ne bi bilo ni normalno kad bi bilo idealno. Ali su mi stvarno deca dobra. Meni nekad Đani kaže... Jao, šta si uradila sa decom, razmazila si ih, jao, krene to da viče, ja kažem, šta hoćeš? A on kaže, pa, kažem, pa šta hoćeš? Jer su ti stvarala tvoje dece probleme, jer ti dolazila milicija na vrata, nije, jer su ti deca narkomani, nisu, jer su alkoholičari, nisu, jer kradu, ne kradu, jer idu u školu, idu. Pa šta ti hoćeš? Pa kao upravo si. Ali nije zbog toga, zato što on nikad nije kući. I on u stvari nije ni video kako su njegova deca porasla. On nije bio prisutan u stvari o odrastanju vaše dece. Tako je. Nažalost, radio je da bi... Da bi mogo da prehrani. Naravno, da bi deca mogla da lepo žive, da imamo sve.